Ja sam Maša i dobrodošla na Mešan da Bjori, sa mnom je moja prijateljica Nina i danas zapravo odgovaramo na vaše pretpostavke o meni i uz to jedemo junk food jer to nekako ide jedno uz drugo. U principu ovo je takozvani mukbang slash pretpostavka slash spilling the tea. Idemo sada u auto jer tamo počinje ovaj strašno zanimljiv video. Pošto ćemo malo tračati o meni i otkrivat možda nekakve nove stvari koje još niste znali o meni. Jel postoje takve stvari? Zadala sam vam na Instagramu da pišete pretpostavke o meni. Ne bi bilo u redu sad pričati o meni, a da se nešto ne pojede, ne? Čuj. Ok, ajdemo se to dogovoriti. Ja bi... Hashtag not sponsored. Hashtag not sponsored, hashtag McDonald's. Samo prirodno. Molim McDonald's i drugi put. Ma i ti isto jedeš. Ajmo na McDrive, sad ćemo na McDrive odlučiti. E, samo ove chicken wings ne bi. Nećemo niš slatko, jel da? Ne moramo niš da. Slatko. Ovo ne bi, te batkove, krilce. Ništa ne. Chicken bacon. Evo, bacon rosti. To je ovo. Znaš kaj, to je dosta veliko. Onda jedan bacon rosti. Ajde, ljudi, ajde reci. Jedan bacon rosti. Jedan bacon rosti meni s vodom. Da. Veliki. Večer. Dobra večer, kažeš da nije bio loš, došla sam u Mekko još. Ko mi je rođendan, kaj se događa? Kaj se događa, svašta, čuda. Čekajte, jel to gospodin sa D, jel se Dimitri zove? Dimitri, glava mi brado. Znači, pričam, ja sve znam, ja sam sve saznala kako se vi zovete i pohvalila sam vas. Ozbiljno, da, pa kako vam čast. Da. Ne očekujem ništa gratis, nego dajte mi jedan mali veliki bacon rosti meni s vodom. Tako. Dobro. Male chicken McNuggets. Male chicken McNuggets. Bira s kojim. 6 komada. 6 komada. A umak? A bilo. Umak barbecue. Barbecue, dobro. Dajte nam dva cheeseburgera. Da, jedan onaj poseban cheeseburger. Isuse, ko će to sve pojest? Kako? Te isti cheese, onaj sa salatom i lukom, dobro? Tako je, te isti cheese. To i, je i dajte mi jednu kolu. A onda... Koja legenda, najče. Ko je to, Nina? To je Dimitri. Ti ga znaš osobno legenda i... Legenda McDonald'sovog McDrive-a, znači... Ma da. To je taj gospodin? Da. Da vidimo Dimitri. A, bok. Znači, obožavam te. Hvala. Hvala, čao. Mislim i kolegica je okej. Znači, on ti... Ej, kućeš, pa kućeš. Vrati se natrag. Nina je zaboravila hranu svu. Ček. Dobro. Kaže, dan je bio loš, došla sam u McDonald's po još. Znači, krećemo sa krumpirićima i McNuggetsima. To nam je za uvod. Okay. Idemo krenuti sa prvom pretpostavkom, samo da ja to najde. Baš mi zanima kaj ljudi misle. Mislim da imaš puno odvarača, kaže one girl, one cup of tea, ili ti ga tea. Nina će vam to odgovoriti. Pa ako želiš. Situacija je poprilično kompleksna, to ću vam reći. Uopće nije kompleksna, budi iskrena. O da, možeš se baciti ako nećeš nešto. Ne, pa budi iskrena, pa nemam udvarača. Pa ne, ma bude... Nemam, meni vam, ne, fakat, meni i dečke ne opadaju. Trenutno nema, da. Fevala! Nije bilo. Srednje faks stalno. Da, znači u srednjoj je baš malo bilo okej, okay, Maša, ajmo se malo stati na loptu. Da. Denis Domjan kaže, mislim da si se puno promijenila unazad 2 godine i volim tu promjenu na tebi. Je. Evo, Nina. Da. Postala si jako smirenija, fokusiranija, točno znaš šta hoćeš, hrabra. Mm-hmm. Mislim da si ljubazna i lijepa osoba. Okej, okay, znači. Elko kaže da misli da sam jako umišljena i puna sebe. Ma ne mi zezat. Mhm. Gdje to piše? Gledaj, ja vjerujem da to puno ljudi možda može, mogu ljudi misliti za nas kao influencere i te osobe da imamo jako veliki ego i kao ono, da moraš biti jako umišljen da bi se naslikavao, snimao i to. Naravno da postoji tu ego kod nas influencera, ali ovisno kakav ego, ego može biti dobra stvar, ego ne mora biti loša stvar, ego je po meni onak samopouzdanje. Da, mene baš jako sam se iznenadila sa svojim komentarom jer mislim nije šta si moja, ali baš onako ima taj jedan pristup, onak sretna je zbog tog šta radi, nemam feeling da si ni na koji način umišljena i bahata zbog toga.
Hvala Nina. Fakat, baš mislim da širiš pozitivu i mislim da ti dosta ljudi to tako i piše. Ma piše da sam to. Da se iznenadila. Piše to, ali ja volim ove malo provokativne. Evo viš. Mislim da je nemoguće da nemaš dečka. Fakat je moguće. Evo Lord! Jeste izašli sa 30 godina ikad van? I da ste influencer pritom. Dobro. Nisi fan mačaka. True that. Bojim ih se. Ne voliš pjevati. Voliš, ali možda ne bi trebala tako puno. Mislim da si vrlo osjećana osoba i da nemaš dečka jer te nekad netko bio iznevjerio. Niš me nemojte pitati. Osjećajna sam užasna. Riba, osjetljiva, pitaj Ninu. Bok, ono... Nemoj krivo, ne, ma nije, zedam se, prije si malo bila osjetljivija. Isuse, prije, znači, sjeti sa našeg prijateljstva, Nina Janček i ja, a mene sve pogađa. A nas dvoje, ono, kaj se dok, znaš što smo napravili, a ona u drami. Gotovo. Ribica naša. A riba. Ali ne, nikad me nije sad neko povrijedio da ja zato nemam dečka. Mislim da jako voliš sebe, ne u lošem smislu, i da poštuješ sebe onako kakva jesi. Mm-hmm. Gavranović, Lucija, sve si rekla nam šta. Mislim da uživaš u životu. Fakat uživamo. Ti ga baš ono... A ja ga baš. Ti ga da, ono, daj ga. Daj ga, daj ga. Mislim da ćeš uskoro uzeti novog psa. Ništa me ne pitajte. Dok sam u ovom stanu kojem jesam, ne. Ali mislim da kad se preselim u neki možda veći stan, možda s nekim dvorištem, nekim većim balkonom da bi se uzela. Kao paralelno. Istovremeno bude još neko. Da. Sad bi uzela još. Ne sad. Ali... Džungla kao. Ali kao baš dva psa bi. Nekog većeg, jel? Mm-hmm. Možda će naći partnera koji ima... Baš partnera ranč. Koji ima... ne ranč, koji ima psa. Pa će ima dva psa. Mislim da ne voliš vino. Baš volim vino. Imam vina, ako hoće možemo popit malo. Pazi ovo, Nina. Kaže Minci, mislim da ne voliš malu djecu tipa bebe i slično. A ja djecu volim. Daj samo da plače. Sve ćemo ješ. Fakat volim djecu. Trenutno se sad ne vidim s djecom, prije sam jako voljela. Prije sam onak, želim biti mama sutra. Znači mi na moru. Šta ćeš reći, ne znam šta ćeš reći. Buš vila. Mi na moru imamo koliko? 20, jesu. 20 i koju? Nježne godine. Mi razmišljamo Janček. Kao druga godina faksa. Druga godina faksa, Janček, Andreja, Maša, Andreja naša prijateljica, Maša i ja. Zezancija, mislim, ono, izlasci, dečki. Znaš, ono, ova, bebice. Šta da? Da, sjećaš se da si baš pričala o tome kako bi ti htjela sutra postati mama. Mi onako, mi ono džin, na trećem džin toniku. Na kaj hoćeš? Užasno, sašta užasno me pralo. Od 18. do 29. 30. godine me strašno pralo i sad više ne. Da. Sad mi je toliko lijepo u životu i svjesna sam da kad dođe dijete da sve staje i potpuno se prilagođava. Potpuno stvaram neki novi život koji je samo posvećen djetetu. A to mi se sad trenutno ne da. Da. Ali onda ćeš biti mom blogger. E, to nisam sigurna. Ma, nisam sigurna. Da, da. Ne znam da li... ne znam da li ću moći snimati svoje djecu. Kreni stara, vozi! Aha, idemo. Idemo. Au, buda! Ma što ne znam? Koga? Ma ne znam. Ne. A ti zdravo. Nemam, imam ti sve. Sad jedemo bacon rosti. Želiš se tetovirat? Kaže Lana Malenica 23. Možda nekad, ono ne isključujem, ali mi nije to kao nešto što... A bi si ti htjela tetovirat? Mhm. Odnedavno sam počela o tome razmišljati. Jel da? Kaže, grip Ana, ne voliš fast food? Nikako mi to ne paše, mi fast food, nikako, a... Užas. Mislim da imaš super život. Kaže, no plese. Jako sam sretna sad trenutno sa životom. Nikad sretnije. Karla Maca, mislim da imaš visoke kriterije po pitanju dečkiju. Mhm. Vjerojatno to je problem zašto nemam baš dečka. Nina. Zašto ti misliš da nemaš dečka? Zašto nemam toliko dugo dečka? Zato što si jako fokusirana na posao. Dobro. To je malo isto problem. Mislim da je to.
Ali da jednostavno... I da je problem posao koji radim. To, da, možda je to problem što je stvarno bez veze, je stvarno najnormalnija, samo što snimaš sve što radiš, ono tak sve jedno. Samo što dajem cijeli svoj život kao... Da, ali nisi neka ono nedodirljiva zbog toga, samo to snimaš. Ali mislim da jednostavno nije vrijeme trenutno za to, ali da to nema... Dobro, pa kud se žurim, 30 mi je tek, sad 41. Antea Perić, mislim da si pozitivno luda. Evo, Tamara... Ja sam moj video završio sa dečkim. Tamara Puškarić je sve rekla. Želiš se zaljubiti, ali to je samo bonus, sretna si solo. Amen! Da si jako emotivna, ali ne želiš to pokazati. Šta, kom ona to ne žele? Pa ljudi, ali pratite nju. Pa kaj ona vrste? Ne pratite statuse. Kaže Monikica, mislim da ste čudna. Stvarno? Monikica, pa kak to misliš? Ne, ne. Nisam. A zašto, mislim da su čudni ljudi zapravo skroz ok. Kao u nekim situacijama ne želiš biti normalan. Da. Da, ne znam zašto sam čudna. Ne znam za, mislim, aj Monikica, mislim da si umišljena. Monika? Ja mislim da ljudi ne znaju, nego teško im je razgraničiti umišljenost i samopouzdanje. Moguće. Mislim da si okrutna. Zašto? Samo je te napisala. Mislim da si okrutna. Nisam. Samo nisam. Baš nisam okrutna. Jel vi pratite dobar kanal? Jeste mi na dobrom kanalu? Samina Mešin the Beauty. Mešin the Beauty. Znači, nekakvi fake profili. Kao Mešin the Beauty. Zajedno sve. Neki kažu da ti je intro hej glup, ali meni se jako sviđa. Pa u to ime hej! To se zapravo, hej je nastao zbog Nine i Jančika. Zašto? Random smo tak počeli sam vrištati. Da. Hej! Da, i pusa pusa isto. Ne, ja mislim da smo mi sam random od kao hej. Evo, Lavica kaže takve žene me inspiriraju. Aaa, hvala puno. Tek i mislim da ćeš prodati budu. Ako po... Postane, ako me krene zajebavat, budem. Oni šta pomeranice prodaju u Instagramu. Bićeš samo onako, evo, prodajem. Ko prvi komentira? Prvi komentar da pivam budu. Uglavnom, ako vam se sviđa ovaj video, ako hoćete još više videa snimam, napišite dolje u komentare. Napišite mi slobodno još nekakve pretpostavke koje ste nove stvorili o meni. Sve ćemo razriješiti. Sve ćemo mi to razriješiti. I to je bilo to. Subscribe-ajte se na Mešin the Beauty. Možete me pratiti na Instagram, isto Mešin the Beauty. Nina isto ima Instagram. Imam Instagram, fakat je dobar. To vi sami pretpostavite. Odite na njen Instagram, nina.remener. I to bi bilo to. Hvala vam još jedan put na gledanju. I za kraj vam kažemo, pusa, pusa!